Danas će mi dođu Jaca, Daca, Juca, Jeca, Ceca i Deca. Baš super, pa neka dođe, onako se davno nismo videli. I ti da uzmeš da opereš noge, smrtitinu, buđelu, džigericu, smrad, krivi aluminijum. Ma nema da brineš, ljubav, idemo odmah na pedikir i taman usput da iznajmimo delo. I drži počitaju usput malo bonton da obnoviš, posle ću te ispitam. Nemoj da se sekiraš, draga moja, ja sam danas tvoj animator, konobar i podanik. Zavetujem se na poslušnost i molim vas, dozvolite mi da vam celivam nožni palec. Dobar dan, drage moje dame, cenjene drugarice moje žene. Šta želite da popijete? Imamo Campari, Kosmopolitan, likere, viski, sve vrste sokova, ceđeni u kujni, ceđeni na licu mesta, gusti, retki, gazirani, negazirani, deči, zeči, kravlji, mravlji i specijalitet stana magareće mleko. A uz njega ide i talentovani bodybuilder koji svira usnu harmoniku i triangl i recituje na znakovnom jeziku himnu San Marina dok vi gustirate magarećetovu ceđ. Može? Jo bože, pa može. Izvinite, konobar. Da, izvolite. Šta imate za glavno jelo? A za glavno jelo sveži plodovi morave, ovaj bre mora, dakle i jastok sa Pandora priveskom na kleštima u sosu od sušenih vilin konjica i školjke sa biserima. Bisere zadržite, to je poklon od kuće. I morska zvezda sa belim tartufima posoljenim prašinom sa Kilamandžara. Svako i da udeliš po kompliment kad budu odlazile. Nemoj da brineš, Ljubavi, spremio sam Šekspira. Ljubavi će da dođe malo Neca večeras, jel okej? Koji Neca, bre? Ne znam da li ga ti znaš, išli smo zajedno u predškolsko. Nemam pojma. Pa jel može? Stvarno ne znam zašto zoveš tako ljude kad znaš da ujutru treba da ustanemo rano, da ideš na pijac i da mi kupiš farbu. Još i ne znam tog čoveka, zoveš me tu neke nepoznate ljude mi dovodiš. Još ima tu da mi zapušite, usmrdite kuću i ne ovdje izluftiram 5 dana. Sve čekajte se. Evo, Neca me zove. Alo, Neco, brate. Bre, pa... Ako, dođi slobodno. Dođi, kod kuće sam. Ajde, čekam te, ćao. Pa šta sam mogu da mu kažem? Šta sam mogu da mu kažem kad čovjek već pošao? Šta da mu kažem da ne dođe sad? Super. Ja vidu života ti kakav gol promašio Copina, ja na nebes. Evo i moja lepa žena, ovo je Neca. Samo da znaš da treba da kupamo decu sad u 8 i da ih spremamo za krevet, zdravo. Ali... Izvini, brate, molim te, šta da ti kažem. Ma ništa, brate, ja bi onako morao da krenem, znaš, brate, ostao sam kod tebe skoro 10 minuta, brate, ne ideš, to je mnogo, će se vidimo ti neki drugi put. Doviđenja, da znaš sutra će moji da svrate. Kaži mi samo, jel hoćeš da zakoljem kita ubicu ili ovog običnog? Ja mislim da bolje ovog običnog, ovaj kita ubica se mnogo otima. I kaži mi šta beše tvojih slušaju od muzike, da rezervišem odmah i band. Ti si cirkus, majke mi. Ja sam cirkus, hoćeš da izvedem neku tačku za tvoje roditelje. Znam da hodam po žici za veša životom. Imam i simo i srećnih ljudi, laj na bugarskom, oranž, beo. Gde ćeš sad? Idem da zaveštam organe i da iznajmim neko majmunče za tvoje roditelje, jer ako se ja umorim treba neko da me zameni.